Eto! Kako je jedna slatka, simpatična svađa. Jocu, ti ovo nisi doživio, Marijana, ti si imala i gore. Moj, ja sam sa Zoricom, meni je ovo kao dobro jutro što se tiče toga, ja sam navikla. U Zadruzi 2, dobro. I u Zadruzi 2 i skoro u emisiji Narod pita smo imali neki sukob mišljenja, da kažem tako. Tako da Zorica je težak dvoličnjak, meni je ovo sve normalno. Tu je kao da bude uz nju kao sine, kao čerkica. Gledam te kao čerkicu, ispruje gde god stigne, tako da je to Zorica, meni je to poznato. Nije mi ništa ovo neočekivano. Milica je dobra devojka i treba da izgura i da se drži, da ima svoj stav i mišljenje. Ne treba se libi i plaši Zorice. Mislim, ko je Zorica sad tamo? Mislim, svi su isti jednaki jer imaju svi iste prava, ravnopravni su, tako da... Što se mene tiče, meni je ovo sve viđeno, Zorica Dupljak. Čekaj, ovo je to dobro, ajde ti to sad kažeš. Ne, ne, zato što ne iz afekta. Ne, ne, tamo su neki ljudi sličnu stvar rekli, kao nemoj pričaš tu da me kao gotiviš, a vama me pljuješ. Čekaj, ako svi to znaju, što onda svi nekako se prime na to kad Zorica njima dođe i kaže ti si moja sreća? Zato što većina tih zadrugara, posebno novih i mlađih, koji, ajde da kažem, su neiskusni u svemu tome, se plaše nekako zato što znaju kako su tipa Zorica, Lepi Mića, kako oni mogu da udaraju nisko, koliko mogu da te pljuju, vređaju i da ti zameraju neke stvari. Tako da se plaše i gledaju da spuste loptu i na taj način kao da se približe. Znaš da ih kao Zorica zgotivi, Zorica nikoga ne voli, ono voli samo sebe i svoju porodicu i svoje, da ne kažem šta. Mislim, to je realno i normalna stvar i treba tako. Da, svoje pesme. Ali i tekako je dvolična osoba i... Ono, igra reality, vodi dobro reality. Marijana, boga mi, krenula si jako. Marijana, krenula si jako. Ja moram malo se sukobim s tobom u mišljenju. Nema se ljutiš, jeste da sam tvoj veliki fan. I uvijek da budem, znam da pedaš i to. Slobodno, svako ima spravno svoje mišljenje. Ja Zoricu znam i van reality. Upoznao sam i nju, i sina njegovog. Izvini, ja i njenog sina Iliju znam. U dobrim smo odnosima, stvarno je super dečko, njega ću izostaviti iz ove priče. Zorica je druga osoba na polju, van reality je, svega u reality je za mene liga. A van reality je okej, druga osoba. To je moje mišljenje, mislim. Dobro, svako ima pravo na svoje mišljenje. Ljudi znaju gde su ušli. Znači, nisu došli u klub književnika. Ti si ušao u reality. Znači, ne možeš ti da očekuješ da si došao u nas. Mora da budeš spremna se. Zorica igra igru. Ona žena se tako ponaša. U suštini, gledano, nije loša. Ona hoće da ti kaže i da te izvređa. Naravno, vređaju i nju. Ali za tvoje dobro. Glede. Da, da. Oni vređaju i nju. Naprimjer, ja čitam danas, neki je nazivaju svadbarska pevačica. Malo je to degutantno, malo, znaš, nije lepo. Čekajte, rekli ste da je znate s polja, pa je li bila dobro prema vama unutra? Ne, ne, okej. Stvarno je okej, lik ih hoće da pomogne. Što je najvažnije, ima dobru dušu. E sad, prijavljuju i morate malo i da glumite. Ne možete vi sada budete otvoreni, sad vam dođe neka mala, neki anonimus, neka kao Milica, koja je tamo bila prethodni reality, po čemu je ona poznata? Šta je ona? Objasnite mi, šta je? A mislite da je Milica trebala njoj da čuti? Pa ne da joj čuti, ali mogla je na fin i kulturan način da joj odgovori. Jel me razumete? Ne možeš ti da psuješ tu, koliko ti imaš godina? Gde si ti došla? Šta ti daješ? Naravno da će ona da kaže, ipak ona je umetnik. I to veliki umetnik. Možemo i da pričamo šta god hoćeš i ovako ja. Ja sam sa njom, mislim, jesi da sam fan i to, ali stvarno se ne slažem u... Dobro, pa dobro. Nemoj da se svađate, mislim, ipak... Ne, ne slažemo se. Nemojte tako žustri da budete. Nemojte, molim vas, tako žustri da budete.